Mnogim takmičarima glavni motiv za učešće u realitiju je novac. Iako se mnogo spekuliše u visinama honorara, nije tajna da mnogi zadrugari ne zarade ništa zbog ponašanja koje nije u skladu sa propisima na koje su pristali kada su stavili svoj potpis na ugovor pre ulaska na velelepno imanje u Šumarcima. Produkcija ne želi da trpi da učesnici čine nasilje, a čini se da je Veliki šef u petoj i poslednjoj sezoni posebno strog i da kaznama želi da motiviše takmičare da ne pribjegavaju agresivnom ponašanju. Kao što smo navikli, vest o kazni je stigla preko pisma. Pismo je za crnim stolom pročitao nedeljni vođa Ante Paštarić. Za drugari, doneli smo odluku da Lorna bude kažnjena nedeljnim honorarom zbog svog agresivnog ponašanja. Veliki šef pročita je Ante pismo. Podsjetimo, Lorna je kažnjena zbog žestoke svađe sa Panetom Đokićem kada su krenuli da lome tanjire i razbijaju kuhinske elemente. Mnogi su ostali u šoku jer niko od Lorne to nije očekivao.